Amare, srce, imam nešto reći. Kakav Amar? Edi sime. Ja sam Edi. Svi jedno. Znam, bile su divne ova dva dana, ali ne značiš mi ništa. Što, šta je bilo? Ne značiš mi, ma bolji momak. Prekidamo, ja. Druga si liga, dečko. Skuliraj. Oj, nemoj, ja tebe volim. Volim te najviše na svijetu. Dobro, hvala. Zavolio sam te namak ste vidio. Dobro. I šta sam... Nemoj prekid, brete. Aj, mali dečko, smaraš. Gdje je ova mala ljudi, čekam sat vremena. Izvini dušu, tramvaj. Čekaj, čekaj. Šta je bilo? Da moram nešto rečem. Reci. Onaj, ja mislim da ne bi bilo pa da mi prekinemo. Šta da, preki? Prekinemo. Kromak je. E sad prekidamo, feder je. Poslam cura pismo. Ja šta veli? Ko je ona meni? Prekidamo i vrati mi sliku. I znaš šta sam ja njoj rodio? Oje, šta? Ja uzmem i imao ja još slika od 20 cura. Ja njoj pašljem svi 20 od ti slika, pa reku, nađi se među ti 20 ostalim vrati. Ja sam još ugnuo. Jesi joj rekao. A, ona, ja se usret, trebalo sam sve tu. I mene nešto je, o, gdje ćemo? Aj, ovo ćemo uvoš bunje, nama. Ajmo, aj. Što je ovo? To je ono bio, odazgo, ha? Jel da je odazgo? Granata. Jel si prepao? Opa, nisam, če se ja prepusti, ja se ne bojim granata. A ne bojiš, što pereš moju gujicu onda? Bioš tamo. Što radiš ti to, brate? Evo, igram nogomet. Daj normalno. Pa bioš tamo. Rosti ja, man. Ma reći šta me briga. Mamo! Ti šuti, evo, igraj, brete. Što neće ovdje? Ma hoće, radi. Ma ne radi. Vidiš da neće. Ti mene se jebavaš, ovo je isključeno. Reći ja te, mamo! Gdje šuti? Tako, draga, ti, onaj moj ekro, vidiš, ni pataka ne zna da cipati, ni pataka. Oh, toč, nemoš ti. Račun dolazi. I, znaš te, aj ti mene pitaj kako sam ja. Što? Gdje pitaj? Gdje reći, Bogom. Aj, brate, aj samo, eto, pitaš me kako sam. Čera muhe, ne mogu. Aj, joj, jes ti čudno, brate. Znaš ti. Gora snega, ona komšinica Haturka. Gdje molim te, pitaj kako se me. Kako si ti? Šut, brete, ne pitaj. Uff.